Razum da mene napadneš, ne razumem. Pa pitam te, šta je problem? Što je neko aludirao da si ti Rom ili nisi? Mene ne, baš ja zanima da, si ti. Ja baš gledam ko je šta u životu, pa sam se zato zabavljao s ovom dve godine. A nemoj ti mene batali, pa šta imam veze s tim? Bro, ja bih odreagovala prva, da sam tako protumačila. Stvarno bih odreagovala, nije u redu ukoliko je. Sad su mi to, nek pišu. Mene boli ovo, nema to problema. Ukoliko je gledateljka imala bilo kakve insinuacije u tom smislu... Mi smo apsolutno, to je stvarno bez veze. Ma ja znam na što ona mislila, ne može mene niko da uči. A šta ja da radim sa tim? Ništa, samo da je podržiš i da je kažeš da je pozdraviš. Kad sam ja podržala? Pa ja nisam podržala u tome. Ja sam se zahvaljala za to što ona je rekla za mene. A rekla sam da nije u redu ako se na to aludira. Ti znaš da ja to prva mrzim, da ja to ne volim, da ja to ne gledam. Ali nisam ja razumela to. Za mene ne postoji rasa, nacija i ostalo. Za mene te stvari ne postoje. Ne, ja nisam protumačila odmah, bih odreagovala prva, da znaš. Ja mnogo više radim s ljudima nego što ti misliš da radiš. Da poznaješ ljude. Nego ja. Ja to ne gledam. Ja bih odmah odreagovala da... Nema veze, imaju prava ljudi, neka kažu. Samo neka kažu direktno, ja volim s takvim ljudima da pričam. A to nije u redu, ukoliko je to tako... Na to su mi se, ja sam ciganin, sam najlepši. Eto, mogu samo da mi se sagnu. Evo, samo to da im kažem. Ja im javno kažem. Tako im kažem. Oro, taman posla. To je to. Kako bi rekao Ljubo Aličić, pozdrav za mog brata Ljubo Aličića, ciganin sam, ali najlepši. Ja, Boro. Veliki pozdrav. Crknite dušmanije, ali neću da budem s njom, još više da crknete. Ako budem hteo da je oženim, iz inata ću oženiti, još više da crknete. Evo, vidiš sa ovom priču. Tako da znate. Ja odlučujem to. Ja odlučujem šta ću sa ovom životom. Njega samo apsolutno cepa sujeta sad i to je to. Sujeta je to to. On u stvari mene nikad nije ni voleo, nego je samo sujeta. Tako je, pravo si. To je to, pa vidjeli smo sa što radiš sa Lili, da ti je bilo koja devojka dala, da je bilo koja devojka htjela da budu zadrži sa tom, ti bi bio sa njom. Tako je, s tobom posle Filipovog seksa, ne znam ko bi ozbiljno, tako je to ozbiljno shvatio muškarca mene. A ko bi tebe ozbiljno shvatio posle Mace diskrecije? Pa to je taj rang, Filip i Maca su to, obe su imeli seks goli. Eto, isti smo, pa isti smo. Pa eto, našli smo se. I? Ništa, pozdrav Filipa Đukića, mog drugara školskog. I za Macu diskreciju veliki pozdrav, jedna gospođetina ozbiljno za tebe. Tako je, ajmo dalje. Hajde da uključimo nekog u program 0677-300-300. Hala, dobroveče. Dobroveče, Dušice. Poštovanje, ko je to sa nama? Poštovanje, ovdje je jedna...